Zdravo ljudi i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Moje ime je Anel i hvala vam puno što gledate ovaj video. Danas sam odlučio da krenem snimati vlog, čitalački vlog, koji nikada ranije nisam snimao. I iskreno nemam blage veze na što će ovo da liči i kako će ovo da ispadne. Ali koga briga valjda. Uglavnom bio sam danas u knjižari i kupio sam knjigu. I onda sam odlučio da bi bila dobra ideja da krenem snimati neki čitalački vlog sa ovom knjigom, jer ima je baš onako pofino. U pitanju su Memoirs jedne gejše, knjiga koju je napisao Arthur Golden. Već dugo vremena želim da pročitam ovu knjigu i nekako nikad da ju pročitam i uvijek uzmem nešto drugo ako idem u knjižaru i nikada ne pokupim nju. Ne znam ništa o ovoj knjizi, sinopsis sam bio krenuo da čitam i da sam stao, jer nisam htio, htio sam samo da krenem da je čitam. Tako da, nadam se da će mi se dopasti. Pročitao sam i dobre, pozitivne kritike i loše kritike, tako da, iskreno, ne znam na što će ovo da liči, ali nadam se da će mi se dopasti. Obožavam tu japansku kulturu i sve vezano za Japan, tako da, nadam se da će iz tog aspekta biti zanimljivo. Uglavnom, ne znam koliko će mi vremena trebati da je pročitam, jer mislim da ima 400 i nešto stranica, tako da ovaj vlog bi mogao nekako da se razvuče na nekoliko dana. Nadam se da će vam se dopasti i to je to za sad. Idem da čitam, tako da javljam vam utiske. Međutim, bilo je spominjanje hrane i ja sam gladan i idem sada da naručim pizzu sebi, jer mi se jede pizza i nastavit ću da čitam dok hrana ne dođe, tako da sve mi miriše na hranu. Knjiga koju trenutno čitam također jeste ova Tajni život velikih pisaca koju sam dobio za rođendan. Ispunjena je raznim informacijama o nekim raznim piscima, generalno stvari koje nikada niste čuli, nikada niste mogli pročitati, niste učili u školi definitivno. I super jako volite čitanje i ako želite da se informišete o nekim autorima i autoricama, fenomenalna knjiga, tako da topla preporuka. A jedem ovo, dok mi ne dođe pizza. Ovo sam kupio sinoć i apsolutno fenomenalno. Ima nekoliko različitih stvari unutra i navodno je za dok pijete vino. I sve mi je super osim ove sušene jabuke koja je pretjerano slatka, a sve ostalo je slano više manje unutra. Ali top notch. Sinoć mi se stvarno nije dalo čitati. Jedna sam ostavio knjigu i otišao sam i skinuo sam prvu epizodu Dextera, jer nikada nisam gledao Dextera, a znam da sam najavio novu sezonu. I onda sam ja u svom mozgu nekako skapirao da bih mogao da pogledam kompletnu seriju dok ne izađe ta nova sezona. Međutim, pogledao sam samo jednu epizodu i nije mi se dopala. Iako sam pročitao da kasnije sezone, počeoši druge zapravo, ja sam puno bolje, i da se kasnije opet pogoršala serija. Prva epizoda mi je bila dosadna i onda nisam nastavio da gledam seriju.
Sa čitanjem sam stigao do 65. stranice sa memoarima jedne gejše. Za sada mi je ok, likovi su zanimljivi, na momente mi je knjiga tužna i zabilježio sam par zanimljivih rečenica, tako da danas planiram da pročitam malo više, jer imam vremena, tako da vidit ćemo kako će da ispadne to na kraju. Javljam vam se kasnije sa utiscima. Stranice 191 i iskreno knjiga mi je sve više i više zanimljiva, tako da vidit ćemo da li će do kraja ostati tako. Knjiga prati priču jedne djevojčice koju su prodali u kuću gejši i ona sama treba da postane jedna gejša, međutim taj put nije nimalo jednostavan i na tom putu će se dosta često pronaći neki ljudi koji ne žele nju da vide u tom poslu, ne žele nju da vide ikako da na bilo koji način uspije. Knjiga mi je izuzetno zanimljiva zato što je poprilično realna i dosta često opisuje neke situacije na jako čudne načine. Možda zbog toga mi se ova knjiga mnogo dopada, jer sama ta japanska kultura odiše nekom realnošću koja nije toliko, ne samo realnošću, već nekako ima taj moment surovosti koji nije prisutan u nekim drugim kulturama i književnostima koliko mislim da je prisutan u Japanu. Naravno na pozitivan način, tako da je zbog toga ova knjiga mnogo interesantna i zanimljiva za čitanje. Ono što mi se dopada jesu likovi koji su predivno opisani. Ovaj autor Arthur Golden jako lijepo se potrudio da nam svaku scenu ili svaki događaj koji se dešava u ovoj knjizi jako lijepo opiše na način da svakog lika predstavi što je bolje moguće. S obzirom na to da je taj moment gejše izuzetno onako lepršav i u raznim bojama, autor to dosta dobro predstavlja, opise njihovih usta, njihovih obraza, njihove oči, sve tako lijepo opisuje i sve vam tako lijepo dočarava, tako da na neki način kao da ta gejša zapravo sjedi pored vas i zapravo vi uživate u njihovoj predstavi, odnosno u njenoj predstavi. Tako da, to mi se mnogo dopada kod ove knjige za sad. Ćao. apsolutno se nećemo pretvariti da sam ja snimao išta posljednja dva dana, jer nisam. Ali sam došao do zaključka da obožavam da gledam četvrtke vlogove, međutim, snimanje iz tih, not so much, nekako zaboravim da treba da snimam i generalno se ništa ne dešava za njih par dana, tako da, ili sam izabrao izuzetno dosadnu sedmicu za snimanje čitalačkog vloga, ili ja generalno iznimanje čitalačkih vlogova ne idemo ruku uz ruku. Međutim, završio sam knjigu i odlučio sam da malo popričam o njoj sa vama. Do sada sam, koliko se bar sjećam, govorio nešto samo malo i uglavnom sam rekao da mi se knjiga dopala na samom početku i da mi je bila zanimljiva. Međutim, desilo se mnogo toga od sredine knjige i danas sam, skoro sam je završio, tako da napravio sam kafu i upalio sam kameru da popričam sa vama o knjizi, jer valjda zaslužujete da dobijete konačan sud o knjizi, jel? Knjiga je fenomenalna, apsolutno mi je fantastična, i ajde prvo da krenemo sa koricama.
Korice, iako mislim da su filmske korice u pitanju, Vulkan je savršeno dobro odradio taj posao i ovo su jedna od najljepših korica koje ja posjedujem trenutno u svojoj kućnoj biblioteci. Kao što sam rekao, font slova jeste sitan, međutim, nekako se naviknete kada čitate neko vrijeme. I knjiga ima 460 stranica, što se može činiti puno, međutim, ukoliko vam se knjiga svidi, to će biti nekako taman. Ajde da sada krenemo sa radnjom. Mislim da sam rekao nešto malo. Uglavnom, radnja prati djevojčicu koja postaje gejša. Međutim, njen život nije nimalo jednostavan i na tom njenom putu će se pronaći dosta ljudi koji ne žele da vide nju bilo kakvom uspjehu. Međutim, ono što ova knjiga ima i što možda najveće blago ove knjige jeste tuga koju posjeduje. Taj glavni lik je prožet tugom. Ne samo da je taj njen život tužan jer je odrasla u siromašnoj porodici, jer su ju prodali u tu kuću gdje je morala postati gejša, izgubila je svoju porodicu, izgubila je svoju sestru, spoiler alert, izgubila je dosta toga kroz život, međutim, nikada nije odustala od tog života i nikada nije napustila sebe ono što ona zapravo jeste. Kao osoba i kao ličnost. I to mi se mnogo dopalo. Ako pomirite se malo od te tuge, vidit ćete koliko je zapravo knjiga prošarana različitim elementima i različitim osjećajima. Na momente je humoristična, na momente je izuzetno sretna, na momente je opet, kao što sam već rekao, tužna. Međutim, stalno imate taj neki zanimljiv tempo i knjiga nikada ne pada i knjiga nikada ne tone. I ni u jednom trenutku mi nije bilo dosadna. To je ono što je zanimljivo oko ove knjige, nikada nije bilo dosadno dok sam je čitao. I čak pred sam kraj nisam mogao ni da ispustim knjigu iz ruku, zato što me zanimalo kako će završiti i šta će se na kraju desiti. Prožeta je čudnim elementima. Sama ta japanska kultura je po sebi drugačija i čudna i kada niste upoznati sa jednom takvom kulturom, onda sve ono što pročitate će vam biti čudno. Međutim, bilo je par momenata, ne da je knjiga prešla granicu, jednostavno kao, ja sam bio u fazonu, what? ti momenti prođu i naravno ne čine knjigu lošom, samo u tom trenutku dok čitate tu knjigu, ti momenti će vam biti izuzetno čudni. Ajde da razgovaramo o tom momentu gejše. Prije svega, gejša je osoba koja se smatra umjetnicom i sam taj moment gejše, odnosno taj čin gejše, je doveden do takvog savršenstva i doveden je do takve perfekcije da se smatra umjetnošću, odnosno da se gejša kao osoba smatra umjetnicom. Gejše moraju ići u školu da bi postale to što jesu, uče kako da plešu, kako da sipaju čaj ljudima, ali nekako da sipaju tek tako čaj, već da sipaju čaj na taj način da im se vidi određeni dio tijela, određeni dio ruke dok to rade, odnosno da bi muškarci koji ih gledaju imali određenu vrstu požude, odnosno osjećali određenu vrstu požude prema njima, no međutim nikada ne bi dobili ono što bi zapravo oni željeli. Tako da, gejše su prije svega umjetnice i tu su radi zabave. I ono što je nekako, mislim, najveća predrasuda prema gejšama jeste to da li su one prostitutke ili nisu. Kratko rečeno, ne, gejše nisu prostitutke. Iako u ovoj knjizi ima dosta momenata kada nekako, pa taj moment da li su gejše prostitutke je upitan. No međutim, gejše kao gejše nisu prostitutke i tu su jedino i isključivo samo radi zabave. I potrebno je dosta vremena da bi se postalo, da bi se bilo gejša i dosta truda se treba uložiti da bi zapravo gejša bilo to što jeste. Tako da taj aspekt mi je bio dosta zanimljiv jer nisam bio upoznat sa gejšama. Mislim, čuo sam za gejša, ali nikada nisam nešto puno čitao o njima. Tako da nisam bio baš upoznat sa tim šta su, ko su, šta rade i kako postaju gejše. I iz tog ugla knjiga mi se mnogo dopala. Ima jedna divna rečenica na samom kraju. Kao što sam rekao, knjiga mi je bila tužna i to je nekako, mislim da kada se budem u budućnosti sjećao ove knjige, bit će to kao
kroz neku tugu, ne znam. Posljednja rečenica kaže: ali sada znam da je naš svijet stalan, baš kao i talas koji se diže na površini okeana. Kakve god bile naše muke i naše pobjede, kako god ih mi propratili, sve one vrlo brzo izglede kao mastilo na papiru. It's perfect, come on! Tako da, knjiga mi je bila odlična, uživao sam dok sam je čitao. Ispunjena je raznim likovima i... nisam se dotakao pisanja. Pisanje mi je bilo zanimljivo. U formi je nekog prepričavanja, ali kao što sam rekao, fenomenalno je autor odradio taj posao da ni u jednom trenutku knjiga nije pala i odšla u neku dubinu koja je dosadna. Tako da, to je ono što mi se mnogo dopalo i koliko sam provjerio, Arthur Golden nije napisao niti jednu knjigu poslije ove, iako ga je ova proslavila. Moguće da sam ja pogriješio, ali mislim da nisam pronašao nigdje da ne pisao još nešto. Ali ova knjiga je stvarno dobro napisana i stvarno dobro zamišljena. I postoji film koji urađa prema ovoj knjizi koji je dobio nekoliko Oscara. I kada završim sa snimanjem, idem da skinem taj film i da ga pogledam. Vama hvala što ste gledali ovaj video, ovaj čitalački vlog. Nisam siguran koliko će vam se ovo dopasti i nisam siguran da li će ovo uopšte biti objavljeno ikada. Jer sada kada nešto razmislim, toliko treba editovati ovo da ja sam previše lijen za to. Ali, hvala vam što ste gledali. Ako želite da čitate ili ako ste mislili da čitate memoare jedne gejše, niste bili sigurni, nadam se da vam je ovaj vlog pomogao ili ovo moje brbljanje da vam je pomoglo u toj odluci da li da je kupite i čitate ili ne. Imate preporuku od mene, meni se dopalo, tako da ako volite iste stvari kao ja, a gledate me već neko vrijeme, onda uzmite memoare jedne gejše, zato što doista jedna zanimljiva knjiga koja će vas odvesti na jedno izuzetno zanimljivo putovanje kroz Japan, ispunjeno raznim momentima kuhinje, umjetnosti, divnih rečenica. Knjiga je ispunjena lijepim rečenicama, tako da zabilježio sam dosta, dosta rečenica koliko sam krenuo za čitanjem, tako da iz tog ugla mi se isto mnogo dopada. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopao, onda napišite mi u komentar da li bi željeli da snimam još nešto ovako. Možda nešto malo više detaljnije i možda malo više da snimam, a ne da brbljam. Ali dobro, Bože moj. Uglavnom, hvala vam što ste gledali ovo, a mi se gledamo uskoro. Ćao!